Već 10 godina za redom Muzej Ponišavlja sa uspehom učestvuje na konkursu Ministarstva kulture Republike Srbije za finansiranje projekata u oblasti kulture. Za ovogodišnji konkurs prijavili su 3 projekta. Sva 3 su bodovno prošla, ali će se prema propozicijama finansirati 2 projekta iz Pirota. Konkurisali smo sa 3 projekta, sva 3 su prošla bodovno i prihvaćeno od strane ministarstva. Nažalost, samo se finansiraju 2, jer je tako pravilo da iz jedne oblasti za jednu ustanovu može samo jedan projekat, tako da jedan projekat je prošao, ali nije podržan finansijski. Prvi projekat u vrednosti od 435.000 dinara pod nazivom Bela mačka biće zaokružen izdavanjem publikacije o kući Bela mačka, koja će biti iz temelja rekonstruisana i u njoj otvoren muzej kilimarstva. Autor projekta je Mila Panajotović, viši kustos, istoričar. Ovaj projekat je nastao sasvim slučajno prilikom urušavanja kuće. Naši kustosi su otišli na lice mesta da vide šta može eventualno se nađe. Dokumenta koja će biti u knjizi su bila bukvalno na đubrištu, prikupljena su, obrađena, tu imamo i nekih papira na staro-osmanskom jeziku, tako da kažem, jedan po meni vrlo značajan projekat. Drugi projekat koji će biti finansiran je sakralna topografija srednjeg i gornjeg Visoka. Autori su kustos arheolog Milica Ilić i kustos etnolog Aleksandar Repeđić. On podrazumeva pre svega da se na datom prostoru evidentiraju priče, legende, mitovi koji su vezani za gornji, srednji, visok, ali takođe da se topografski vežu za data mesta ukoliko postoje, pa da vidimo da li se nalazi i da li ima arheološkog materijala na tom lokalitetu o kome narod priča. Naprimer, Gradašnica sam po sebi je sakralni toponim. Odobrena sredstva za sam projekat su iznose 400.000 dinara, tako da je predviđena tim projektom oprema koja će se kupiti, moderna pre svega, diktafoni, objektivi za fotoaparate, pošto ćemo sve da snimimo i da fotografišemo, da zabeležimo, ali takođe nakon toga izaći će jedna publikacija o sakralnim toponimima, takođe o mitologiji koja se može naći, koja je živo prisutna još uvek u delovima gornjeg i srednjeg Visoka. Treći projekat koji je pozitivno ocenjen je Muzej za sve, čiji autor kustos Nenad Jovanović, ali će on morati da sačeka neki od narednih konkursa za finansiranje.